Na COVID odeljenju Pirotske bolnice poslednjih 7 dana nema pacijenata. Poslednji pacijent koji je bio sumnjiv, ali je antigen i PCR negativan u opštoj bolnici Pirot je bio prošlog petka, što znači da zadnjih 7 dana nismo imali prijema ni jednog pacijenta, ni pozitivnih, ni sumnjivih, što se slaže sa izveštajima Zavoda za javno zdravlje, gde svakodnevno pratimo izveštaje i situacije. U principu u jednom periodu nije bilo pozitivnih, pojavilo se par pozitivnih slučajeva u Dimitrovgradu. Mi smo u zadnjih 7 dana tek juče imali prvi pregled pacijenta iz Dimitrovgrada koji je vraćen na kućno lečenje. U crvenoj zoni imamo samo 4 sestre koje su nam trenutno za slučaj privremenog naleta pacijenata i prvog nekog talasa koji očekujemo u nekom periodu. Napravit ćemo nove organizacije rada i nadamo se da ćemo biti spremni za sledeće izazove. Najviše obolelih od COVID-a bilo je hospitalizovano pred kraj drugog talasa 99, pri kraju trećeg 66. U bolnici su u pripravnosti i pripremaju se za predstojeći najavljivani talas korone. Servisiramo opremu, pripremamo novu opremu ako možemo da dobijemo, a očekujemo od Ministarstva zdravlja da dobijemo 25 kreveta, od toga 15 kreveta za poluintenzivnu i 10 kreveta za intenzivnu negu koji će u narednom talasu da nam puno znače i trebamo da dobijemo 15 monitora za praćenje vitalnih funkcija. Znači, sa opremom koju smo do sada dobili i dodatnom opremom, mi se pripremamo za sledeći talas i nadamo se da ćemo spremni dočekati. Ono što je bitno da smo već prošli prve dečje bolesti preležali i sada smo već iskusni i spremniji. Stvar je virulentnosti virusa, odnosno koliko će biti on patogen i koliko će biti njegova zaraznost, kako će se dalje razvijati situacija, ali na osnovu iskustava kojih imamo, nadam se da ćemo biti spremniji za sledeći talas. Poslednjih dana povećava se, kaže Petrović, broj pacijenata u zelenoj zoni. Trenutno je u bolnici hospitalizovano 130 ne-COVID pacijenata.